Aj malo uđite ono u trajder, malo prodajte. Krajba, ja ne znam, gdje ću ja prodavat, ne mogu ja to. Daj, pomozite nama, sirotini. Dobro, ja mogu kupit što mi bolje. Nama seljaci, aj kupite. Bolje nego došto. Aj kupite malo poma, ja znam da vi volite pome. Ja sam već uzeo pome, čekaj, mogu uzeti špare. Hoćete, ali uzmite ovih gospodina. Evo, pardon, na ovo su. Evo, pogledajte, za narod je ovo 20, a vama ću da za 15. Za meni popust. Vama ću da popust, ja pošteno od mene. Je, odlično. Ne može biti bolje, jer su mi dobri. Ovdje, pogledajte. Meni djeluje odlično. A ja bih volila da vi s mene mogu sad da prodajete. Ne mogu ja prodavati. Pa ćete vidi kako je nama seljacima. Ako nije loše vama, vi ne izgledate mi. Jelite? I vi izgledate dobro. Ja bih volila s vama gore, pa bi ja bolje izgledala. Može, može. Može na selfie, molim vas. Može, može. Odakle ste? Evo, ispod strane. Pa vi ste naša onda. Ja sam vaša. Idem ti dolje. Ja sam desna uvijek bila. Evo prvo nas dvoje, onda vi. Ja sam vjerna. Je, bravo. Zna se. Bravo. HDZ. Normalno, tako je. I ja mu čestitam samo naprijed. Čekaj, čekaj. Sam ti odem tu dalje. Hajde selfie bati. Čekaj, moram, ne mogu. Kako će on, ne može on selfie. Daj da pošaljem mužu. Reću mu da ću ga pristati, privari s gospodinom Plenkovićom. Bog, pa nećemo, tako daleko išće. Pa šta ima veze, pa šta bi nam falilo? Samo smo se prijateljci. Pa šta bi nam falilo? Kako ćemo? A šta bi nam falilo? Upale bi u probleme ili ja. To su slatni grivi. A nećemo, ne smijemo. Kako ste vi? I da pometemo ove narkomane, da više nikad...